ih uzeo, bio sam u fazonu 100%, čekaju proleće. Međutim, šta se desilo u sred januara? Proleće, brate, evo ga, tako da, tu smo, zajedno smo, već danas. Uš, što si napravila, svaka čast. Brate, živeli, braćo i sestre. Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u preduzeće zvano Prvi tim. Da. Danas je malo drugačiji video nego inače. Meni je inače period sada u životu kada jedem sve i svašta, jedem dosta gluposti. Hteo sam to da ovekovečim. Dobro prolaze klipovi sa Klopom. Da vidimo malo neki fast food, da vidimo malo neku dostavu danas. Dakle, danas ću ceo dan da naručujem hranu. To će uglavnom da bude brza hrana, ne mora da bude nezdrava, ali neće biti ni preterano zdrava. Pa ćemo malo da se družimo i da pričamo o tome. Uživajte. Mogao bi da padne jedan onako brzi trening, efikasni, teški, ne preterano umarajući. Možda kasnije je umarajući. Možda niste moju Bulletproof kapu od jutros. Uglavnom, Volt je stigao. Vidi sad ovo, brate, mesožder. To je neki novi američki fazon. Zašto američki? American style barbecue. Dakle, to je ono sporo pečenje mesa. Još ga krknu u kiflu. Probao sam ovo dva puta. To jest, jednom sam probao i jednom sam ponovio, brate. Ne proba se dva puta. Kaže, probao sam pet puta. Šta si probao pet puta, brate? Jel te se sviđa? Vidi ovo, pomfrit od slatkog krompira. Vidi ovo, brate. Kako se ovo otvara? Gde je ulaz, brate, ovde u ovoj sandviču? Buraza. Dakle, dosta gotivna kifla. Unutra je ono sporo pečeni teksaški roštilj, dakle ona hauba velika, meso se raspada i ovo je neka drpana teletina. Jako je dobro. Jako dobro. Kao što sam vam rekao, u zadnje vreme malo više jedem brze hrane, malo više jedem junka, čak želim da mi se smuči. Pričao sam vam da svake godine u suštini 6 do 10 meseci jedem skroz čisto i to se bliži. I sad ga malo dajem sa palačinkama, s ovim, s onim. Voleo bi da dođem do 95 kila. Pošto se ne priča dok se jede, 3, 2, 1. Vidimo te, da, ja. Ja, vidimo se kod dalje, idemo dole, nego ovo... Nemo sam počeo. Tore, ne smaraj, Darek. Brate, naručio sam dodatni džem od luka koji nisam pojao. Koliko intenzivan ukus ovoga. Kifla mu je dobra. Ovo treba da bude standard. Pomfrit od slatkog krompira treba bude standard i ne znam zašto nije. Slatki krompir košta 230 dinara kilo. Sasvim je okej. Prodavati taj pomfrit, brate, ne popada. Ovo je bilo dobro. Pomalo junk, ali vrlo kvalitetan junk. I sad može da se nastavi ovaj dan jedanja svega i svačega. Biće to dobro. E, ljudi, šta sam htio da vam kažem?
vi znate, već sam to pričao da radim sa Voltom i ovoga puta bih htio prvo da se zahvalim ekipi, baš su mi dobro uleteli, baš sam dosta posla imao u zadnje vreme i to što mogu da jedem za džabe, to mi je velika povlastica. A povlastica je čak i onima koji ne mogu da jedu za džabe, a mogu da naruče, jer je stvarno dobra stvar, podleže reviewovima, svi dobri restorani šalju ti klopu i to stiže za pola sata, 40 minuta, ortak na bajsu ti donese najčešće. I sada imate kod VUK1VUK, ako hoćete da ostvarite, ranije je bilo 400 dinara kredita, znači odmah dobiješ 400 dinara kako se učloniš, sada je 3 puta 200, dakle podigli su za 200 kinti, ali ne možeš da iskoristiš za jednu porudžbinu, nešto je to njihova politika tako odlučila. U svakom slučaju, učloniš se sa kodom VUK1VUK i na 3 porudžbine skidati Volt po 200 dinara ili ti uplaćuje kredit od 200 dinara svaki put za sledeće 3 porudžbine, pa ti vidi. Kakav je to dan, brate, bez ovog mesta ovde? Aj sad ti meni reci, da ne dođeš ovde. Zamisli da imaš ovakvu gajbu. Dobar dan u preduzeće, gde ste? Ćao, brat, dobri ljudi. Sine, a smo ga uglancali, e. Palo je ozbiljno glancanje poda. Šta je mali, a? Ko da me nisi video pola sata? Ti mali, vidi ga ovaj, nešto je kriv. Šta si zgrešio ti, jeli? Šta si zgrešio? Lupan je mali. Jeli bre, dođi ovde bre, dupe malo. Dođi ovde. Gari, vreme za ručak. Uvijek sam malo zapušen zbog onog lepca što sam jeo. Ne mogu nikako da se naviknem na leba. Ali, sada zato može da se pojede nešto baš gotivno i zdravo, a da je i dalje dostava, da je i dalje takeaway. Saš da više. Dakle, order again, jer to jedem stalno. I onda kaže, poke o lakino. I onda kaže... Pa da, Dunavska 16, vrlo bitna stvar. Desilo mi se pre neki dan da mi čovek slika ostavio mi ispred gajbe, zato što sam greškom naručio u gajbu, a ne u gym. I onda kaže, make your own poke. I to ovaj od 1320, znači jedan tuna standard. Podloga je beli sushi pirinač, kao što možeš videti. Zatim sosa 2, prilozi, sve ovo su prilozi. To se jasno vidi. Next, wakame salata dodatna. Sušeni luk. I još jedna sashimi tuna, znači to će ukupno biti 150 grama sirove tune. I sada kaže go to checkout. Volt delivery. No contact delivery, u to ne verujemo. E, add a comment. Volt Credits, dakle to je deo moje saradnje, u ovom trenutku toliko, ove nedelje se jelo dosta, bam! Dakle, ovom prilikom se javno izvinjavam svima koji nemaju Volt u svom gradu ili Glovo ili tako, donesi neku dostavu hrane, jer je ovo totalno promenilo celu priču. Nekad se dostavljala pizza, palačinke i eventualno neko meso, sada svi restorani i naravno namenski je napravljeno stotine restorana samo da rade preko Volta, Glova i ostalih koji u suštini uslužno voze hranu, dakle strava stvar. Ništa, čekamo ručak, malo izblejemo tu i tamo i bam! Eto ga, rođaci, stigo ručak. Baš mi je došlo nešto da pojedem nešto sirovo, inače ovo je hrana kako sam seljački pokidao. Ako vam nisam rekao da znate onu foru, pustiš seljaka u kupatilu, on ti pojede sapun, e, ja sam taj lični. Nisu mi dali šta piće, vrate, nego ću sviljušku da jedem ono što sjede šta piće. Ali dobro, nema veze. Uglavnom, ovaj poke o lakino mi je omiljena hrana za dostavu, da li vi to vidite? Vidite mene, to je taj. Dakle, sirova hrana, nikad gotivnija, ovde sad ima, videli ste u ostalom sve kad sam naručivao, jako dobra priča, stvarno kvalitetni sastojci i ovo je ono što u suštini ne može mnogo da se fejkuje, zato što
sirova tuna, sirov losos, mora da bude svež, mora da bude cool. Ja ne znam još uvek da li postoje neke stvari koje možeš da im dodaš pa da oni imaju neku produženu svežinu, teksturu i dobar ukus. Tako da, jako dobra priča, drugari. I ovo bih lagano mogao da potpišem ugovor da ću svaki dan da jedem 6 meseci, recimo neku ovu foru, naravno ne bi uvek uzeo isto, ali vidite kako to izgleda, svačega svežeg ili malo obrađenog. Dobra priča. Pošto se, kao što znamo, s puna usta ne jede, idemo da ubrzamo ovu stvar. 3, 2, 1. Burazeru. Znate šta je fora? Mnogo je teže pojesti pravu hranu nego fake hranu, zato što fake hrana ima samo makronutrijente, verovatno ima malo vlakana i onda jednostavno lako je strpaš i lako strpaš veliku količinu energije, veliku količinu kalorija u sebe. S druge strane, kada jedeš sirovu ceklu, sirovu šargarepu, jednostavno uneseš i dosta vlakana i dosta vitamina, minerala i svega ostalog i uneseš dosta vode. I onda je to težina. Mada se dobro osjećam, inače ovaj Pokeolakino je za mene onako, baš za svaku preporuku, bukvalno svako ko je blizu, meni se čini da njih ima, u stvari ne čini mi se, znam da ih ima na Novom Beogradu West 65 i na Vračaru, nemam nikakvu saradnju s njima, ništa, nego prosto volim da preporučim kad je nešto dobro, svaka preporuka. Ovo je bio jedan dobar, odmereni obrok i onako kontrateg onom mesožderu koji je junk, ovo nije junk uopšte, ovo je... Treba mi malo da prošetam, da se slegne klopa, ajde da vidimo šta ima u prvom timu sada. Kakva li je situacija, da li se gužva smirila ili se od smirila? Tako ti je to. Znaš kad mi je srce puno kada vidim ovako ljude, sreća, osmesi, zezanje, to volim da vidim, to mi je najjače. Zato sam otvorio prvi tim. I vreme je da se napusti posao, preduzeće je još uvek puno, sad će osmica, 25:08, taman, uskoro je vreme za večeru, večera će biti na gajbu. Opa, vreme je za večeru, drugari. Pravo da vam kažem, nisam nešto gledan, najao sam se danas kao kjerina, onaj fasting jutros mi je prijao, ali ja mislim da sam stavio previše putera. Ovo sam naručio iz Endorfina, to je jedan lep beogradski restoran i ovo je tartar biftek. Dakle, jedna milina od pričice. Tek par puta u životu sam jeo kao tartar biftek od teleta, obično sam jeo konjski tartar biftek jer sam ceo život živeo na Vračaru, pored, ne baš pored, ali blizu Potkovice koja je poznata po konjskim specijalitetima, pre svega konjskom tartar bifteku. Ja, znate šta sam provalio? Nema šanse da postoji toliko konja koje oni mogu da koknu da naprave toliko bifteka. Oni su toliko prometa imali i onda kad sam malo ušao u recepturu svega toga, ajde da ne pričamo. U svakom slučaju ovo će mi biti lagano. Moj deo dogovora sa Voltom jeste da ovo zakačim i to ću sada uraditi. Nadam se da vam to ne smeta, ali je usklađeno sa ovaj stonjak. Mnogo mi se sviđa. Ovo izgleda baš dobro. Ne znam šta je ovo zeleno na uteru. Neobično je. Ovo mi se sviđa. Sviđa mi se. A sviđa mi se i boja. U svakom slučaju bit će ovo jedna dobra večera. Baš me zasitio onaj prethodni obrok, nekako kad se najedeš svega toga sirovo, baš se osjećaš puno, ili barem se ja osjećam baš puno, ali ne odstupam od toga da bi ga trebalo jesti svaki dan, stvarno mislim da tu ima dosta, videli ste i sami, sve sam boje imao manje više u obroku, mislim da nisam imao ljubičastu boju, uvijek sam jeo ovaj tartar tako što ga natovarim najozbiljnije, sad ću ga izdelim u tri dela i da vidimo. Žilavi mi ovaj levac, ali je meso strava. Super je začinjeno. Ja znam da se u taj konjski tartar biftek
stavljalo valjda na 200 grama, jednu žumance, nešto kečapa, Worcester sos, chili, so, biber, senf, brate, svega i svačega, ono, realno mogu od ovog stonjaka da napravim sasvim ok tartar biftek, ali ima nešto u tom sirovom mesu. E, ovo mi je drugi obrok sirovog mesa danas. Ali dobro je, sve u svemu, bravo za endorfin, glavni deo mase je dobar, sigurno da je ova žila od hleba isto dobra kad je sveža. Ne priča se punih usta, ajmo opet ona forica. 3, 2, 1. Brate, dobro je ovo bilo. Sviđa mi se jako. Doduše nije bilo uopšte povrća. Verujem da ću sada, to sam već naumio, dva kivija ću da pojedem sigurno, a mogu bi još nešto, bukvalno, da napravim balans, malo da unesem neke vitamine i minerale uz ovo. Dobro, minerala verovatno ima u ovom mesu, ali neke vitamine. Dobra mi je fora sa sirovim mesom, ja uopšte nemam problem s tim, ni sa varenjem, onako, ja ne osjećam da nešto duže traje da se to svari, a i gotivno mi je, gotivan mi je ukus, evo, za ručak je bila sirova tuna, za večeru sirovo tele, ne vidim ti ja tu problem. Ja se izvinjam svima onima koji iz etičkih razloga ovo ne podržavaju. Ja sam tako naviknut i trenutno je takva situacija, ali nikom i ničemu ne mislim ništa loše. Šta da vam kažem, ovo je bio jedan dobar dan klope. Onaj prvi obrok je bio malo više junk nego što bi trebalo, ona kifletina i tako to. Ali ono meso je baš kvalitetno i uopšte ko ima priliku da proba, ima još jedan koji se zove Holy Smokes. I ovaj mesožder, to su baš dobre, onako, brze hrane kad se okupi ekipa ili kad hoćeš da pojedeš baš nešto kalorično, neku bombu. I raduje me što je kod nas došao pomfrit od slatkog krompira, to je baš super. Večera, znate i sami, mislim, ovaj tartar biftek, to je samo dosta začinjeno meso, puter i žvaka od hleba, tako da mogla tu da padne neka salatica. Ja sam u svakom slučaju zadovoljan. Nadam se da vam je bilo gotivno da gledate kako jedem ovu ne tako gotivnu hranu. Razmišljao sam čak bih možda mogao da snimim i neki video gde jedem još veći junk, ono baš ceo dan sam jeo fast food ili tako nešto. Pa eto, ako vam se to sviđa, 1000 lajkova i ja ću da snimim to. Ceo dan sam jeo junk food, to što nije loša ideja, ali požurite. Recimo da može to da traje dve nedelje, znači soma lajkova za dve nedelje, jer ukoliko se ne desi to u dve nedelje, vrlo verovatno da ću onda da se približim onom modu da jedem samo čisto, tako da onda ništa ne obećam. Eto ga drugari, ništa, ostalo mi je da vas pozdravim, da vam kažem da se pretplatite na kanal i naravno da udarite thumbs up na ovaj video i da vas pozdravim, pa se vidimo u nekom sljedećih videa. Ćao!